Dobrodošli u život na Kosovu. Kako danas izgleda opština Gračanica? Došli smo da vidimo koji su problemi ove opštine, zašto još uvijek nisu rešeni. Najveći problem opštine Gračanica jeste upola manji budžet od realnih potreba. Koje opredeljujemo u zavisnosti od aktivnosti koje sprovodimo, u mnogo čemu zavisi od centralne vlasti, odnosno od raspoloženja same vlade i centralnog parlamenta. Koji su vaši planovi da građani Gračanice imaju uredno snabdevanje vodom? Glavna vodovodna cev je zamenjena i mi već nemamo te probleme koje smo imali prošle godine. Kada pričamo o infrastrukturi, šta je sa bolnicom? Zgrada je, radovi su započeti još 2010. godine, još nije završeno, šta se čeka? Bolnica je nešto što, evo, ja smatram za svoj neuspeh za ovu godinu dana. U sledećoj godini, a možda i ove godine nakon rebalansa budžeta, da se taj objekat završi. Komisija za stanovanje dođe u određeni stan za kuca, onaj čovjek koji ima uredno papir i dokumenta da je korisnik tog stana, taj čovjek može da živi legalno. Kako će izgledati Gračanica za dve godine, kada ističe vaš mandat? Možda ne idemo dovoljno krupnim ili brzim koracima, ali svakako se krećemo u tom pravcu. Jedno je sigurno što ja mogu vama i vašim gledaocima da obećam. Mi smo stvarno uporni u tome i ja ne sumnjam da će ovi ljudi i ja zajedno sa njima uspeti da dobar deo ovih naših planova.